Nemam vremena je najbedniji izgovor koji može daš sebi. Više nije ni toliko popularan jer mnogo je lako da se kaže i uglavnom ga svi koriste. Misliš da nemaš opcija kada je uklapanje treninga u tvoj raspored u pitanju, ali molim te razmisli još jedno. Ako nastaviš tako naredni 3 meseca, 6 meseci, 12 meseci, šta ćeš tačno dobiti? Kako će tvoj život da izgleda drugačije? Već ćeš dobiješ još koje kilo? Kako će tvoje zdravstveno stanje da bude. Vežbanje zapravo povećava efektivnost i produktivnost podizanjem endorfina. I to nauka tvrdi. Nemoj da mi kažeš da ne možeš da nađeš 30 minuta svaki drugi dan da istrčiš, da prepešačiš, da odradiš set vežbi. I zamisli, konačno, završiš dan, osjećaš se ispunjeno, ponosno na sebe, relaksirano, a ne iscrpljeno i pregaženo. Ja te molim, razmisli o svojim izgovorima, da li su opravdani i validni i koliko ti koriste. Napiši mi dole u komentaru svoj omiljeni izgovor. Moj omiljeni izgovor zašto ne mogu da istreniram jeste, nema ga, uvek istreniram. A ti mi napiši svoj, ili bar baci neki hejt na celu ovu priču.